Opa, zdrav život, pa ko bi rekao za tebe? Ja znaš šta ću ovdje staviti? Jedan veliki stol, jer Mato i ja ćemo imati jako puno gostija. Što pričaš ti? Pa evo planiram kako preurediti ovaj prostor, jer ja uskoro dolazim u ovu kuću. Mato i ja ćemo se uskoro vjenčati. Kako se osuđuješ? Ajde, gubi se odavde ili... Ili šta, Ana? Ajde nemoj biti glupa. Ja sam samo došla malo porazgovarati s tom kao žena sa ženom. Što ja s tobom imam porazgovarat? Kako se usuđuješ doći tu u moju kuću? A joj, baš si rastresena. Taj te razvod jako pogodio. Pa da, nije tim ženama lako. Tebi neke stvari nisu jasne, jel tako? Ja ću tebi sad to lijepo objasniti. Dakle, Mato, tvoja djeca i ja ćemo uskoro postati obitelj i ja ću živjeti u ovoj kući. Jasno? Molim? Djeci na početku neće biti lako, ali s vremenom će se naviknuti, jer kao što sam ja osvojila njihovog oca, tako ću osvojiti njih. Evo recimo sa tvojom dragom, divnom Nikicom ću vježbat pilates, a Porni će odgovarat mlada, fit mama s kojom on može trčati, ići na nogomet, za razliku od tebe koja jedino što zna je kuhati, brisat prašinu.